Pirot je jedan od gradova posle Novog Pazara, Pirot je drugi grad koji je dao najveću pomoć našem gradu, gradu Jagodini. I ne samo da su dali pomoć, jedno svakog dana smo bili na vezi, evo danas u Jagodinu, dođite ovde. Danas u Jagodinu došao i predsednik Skupštine grada Pirota i zamenik predsednika Skupštine da vide na terenu i da se uvere kakva je katastrofa zadesila sela i grad Jagodinu. Ja želim u ime grada Jagodina da im se zahvalim, u ime građana koji su dobili pomoć iz Pirota. Isto tako moramo da konstatujemo da i u drugim gradovima ne cvetaju ruže, čak i oni gradovi koji nisu imali poplavu, da je ekonomska kriza na neki način prisutna manje ili više, ali da je Pirot pored takve krize izdvojio nekoliko kombija hrane i ono što je neophodno u tim kritičnim situacijama, da prvog, drugog i trećeg dana, evo danas 11. dan od kad je poplava zakačila naša sela, funkcioneri iz Pirota su sa nama i ja želim da se puno zahvalim i da se zahvalim i gradonačelniku gospodinu Vasiću, puno ga pozdravljam, a mi kao grad da vam vratimo na, kako se ono zove, da mu vratimo na radost i veselje. Tako se zove kad se ide na svadbu, pa onaj ko dobio poklon kaže onom komu je donao da se vrati na radost i veselje. Evo to je moja poruka.